Dobar dan, dragi gledalci, gledate TV Ligu, specijal koji se bavi sindikalizmom u Srbiji. U prethodnih 6 meseci smo odradili nekoliko emisija s ovom tematikom, pa je red da i nastavimo, obzirom da nema YouTube kanala i da nema sadržaja koji se na ovaj način bave ovako jednim bitnim pitanjem u Srbiji. Mogu da kažem da sam ponosan na našu produkcijsku kuću koja to radi i koja će raditi u narednom periodu. Sa nama su danas neki već viđeni gosti, neki koji su prvi put ovde, pa bih ja predstavio. Iz Saveza ujedinjenih zaposlenih Beograd nam dolaze predsednik sindikata Dragan Ljubić i gospodin Zoran Stefanović, takođe iz Saveza ujedinjenih zaposlenih Beograd, iz, ajde kažemo, podružnice GSP-a. Javno komunalno preduzeće GSP Beograd, tako je. Tako je. Sa druge strane imamo gospodina Ivana Mihajlovića, koji nam dolazi iz Saveza ozbiljnih sindikalaca. Gospodine Mihajloviću, dobro nam došli. Dobro vas našli. Pre svega, Zorane, mi smo uradili nekoliko priloga, uradili jednu emisiju vezano za problem koji si ti imao sa svojim, ajde kažemo, rukovodiocima i sa preduzećem. Ti si umeđu vremenu vraćen. To je ono što je pozitivno i što pokazuje da neke akcije, što medijski, što kroz sindikat, mogu da naprave neki rezultat. Reci ti nam ovako, kako si ti dočekan tamo nazad, je li bilo nekog crvenog tepiha, ono, tri poljupca, kako već, ili da, šta se... Da, tri poljupca hoću ja. Da. Ja bih prvo htio da se zahvalim vama, TV Ligi, jer vi ste, da kažem, jedan od prvih koji me je pozvao da gostujem u vašoj emisiji. I ja mislim da ta inicijativa sa vaše strane, u stvari, da vas nije bilo i, da kažem, svi mi je zaboravili. To je, da kažem, bila jedna velika podrška sa vaše strane upućena meni, da krenem, da kažem, da se borim i da na takav način medijski eksponiram i kroz novine i tako dalje, da bi ljudi bili upoznati sa celokupnom situacijom zbog čega sam ja, da kažem, dobio otkaz u ovom javnom komunalnom preduzeću. Međutim, da kažem, taj povratak se desio 18. septembra na sednici Skupštine grada, gde je gospodin gradonačelnik insistirao da novi, da kažem, VD direktora Zoran Šarac porazgovara sa mnom i da me na inicijativu vrati nazad u preduzeće. To se i ostvarilo, pozvan sam na razgovor, bezuslovno sam vraćen na posao i od tog trenutka kad sam se vratio na posao, u međuvremenu, da kažem, dok sam bio pod otkazom, organizovali smo pravljenje sindikata na nivou GSP-a, novi sindikat i sada, znači, ono, radim, bavim se, da kažem, tim sindikalnim radom i borba za prava radnika. Znači, nije bilo ono, vratili te na posao, ali pod uslovom da se više ne baviš sindikalizmom? Ne, to nije bio uslov, kažem, bezuslovno sam vraćen. Shvatili su oni da će taj proces izgubiti, to bi možda trajalo 2-3 godine i da će morati, da kažem, da isplate taj neki veliki novac koji bi sledao meni. Iz tog razloga, da kažem, krenulo je sa samog vrha da se vratim na posao i tako je bilo. Gospodine Ljubiću, i vi ste ovde, pa boga mi, treći, četvrti put. Možete nam reći šta se izdešavalo umeđu vremenu, evo videli smo Zoran je vraćen na posao, bilo je tu umeđu vremenu još nekih borbi, pa šta je ono ključno i suštinski što bi izdvojio? Pa pre svega da ti se zahvalim, stvarno redak primjer, redak slučaj da se neko bavi sindikalnim delovanjem i ja ti želim da u ovoj novoj godini nastaviš sa time, kao što si do sada radio svoj posao profesionalno. Što se tiče gradskog saobraćajnog preduzeća i ostalih javnih komunalnih preduzeća na nivou grada Beograda, konkretno u gradskom saobraćajnom preduzeću mi moramo da se zahvalimo stručnim ljudima koji su vratili Zorana. Vrlo je važno što su ga vratili zato što iz samog akta koji su dostavili prethodni direktori, o tome da znate da su ove direktori smenjeni, iz prethodnog akta se moglo videti razna neka neslaganja povodom datog otkaza. I ja mislim da je grad Beograd, Šapić i njegovo rukovodstvo, odnosno onim ljudima kojim okružuju, da su shvatili da to tako ne ide
i da su bili, neću reći primorani, nego blago je rečeno primorani, nego su već morali da ga vrate, jer bi gradsko saobraćajno preduzeće moralo da odvoji ogromnu svotu novca. Ušli bi ozbiljan prekršaj. Pa kako ne, oni su već ušli ozbiljan prekršaj, dati nekome nezakonit otkaz, to je zaista više neshvatljivo, neprimereno. Međutim, ima tu dosta nekih drugih stvari. Mi smo primljeni od novog rukovodstva direktora, VD direktora Šarca. Zoran ima dobru komunikaciju sa direktorom, što je treba pohvaliti. Sa druge strane, očekujemo neku sindikalnu prostoriju, očekujemo neke sindikalne sate, nadamo se da će se i to dogoditi. I ono što je važno jeste da zaposleni trebaju da znaju u gradskom saobraćajnom preduzeću da nije bilo šetnje zaposlenih, oni danas ne bi dobili takozvani taj neki novi aneks, koji je na neki način sporan kada se sagleda pravno, jer mi ne znamo ako zaposleni prekrše neku radnu disciplinu, da li će dobiti 30% ili neće, da budem precizan, u tom aneksu piše da ukoliko se prekrši radna disciplina, 30% taj dodatak koji treba zaposleni vozač da dobije, neće dobiti. To znači da svako može da vas prijavi na nekoj bilo kojoj liniji, da vi niste odradili svoj posao onako kako treba da odradite i da neko može da pokrene postupak protiv vas u samom preduzeću. To smo mi tako videli. Mi smo tražili od gradskog saobraćajnog preduzeća odgovor, da nam daju u potpunosti odgovor na šta se tačno definiše proces te radne discipline. Dobili smo odgovor da prosto pitamo gradonačelnika Šapića što ćemo ga mi i pitati, jer on se ovde spominje kao komisija. Tako da ćemo morati da pitamo da bismo znali da branimo zaposlene na osnovu ovog kolektivnog ugovora o javnoj komunikaciji, koji je inače pod brojem 16.253, koji je potpisan 28.12.2022. godine. Veoma nam je važno da to znamo da bismo uputili zaposlene. To je neki novitet koji nam se dešava i novitet koji je pronađen u spisima predmeta. To su silni neki milioni koji su dati sindikatima, drugi sindikati su zapostavljeni. Jasno, ajmo o tim milionima u nastavku emisije da pozdravimo prvo gospodina Mihajlovića, pre svega dobrodošli, vi ste prvi put ovde, ali siguran sam ne i poslednji. Pa eto da nam se predstavite gde radite i iz kog sindikata dolazite. Ja sam Ivan Mihajlović, inače da vam se zahvalim, predsednik Saveza ozbiljnih sindikalaca, i među ostalo da vam se zahvalim što ste nas prvi put pozvali u vašu emisiju, mogu da reći da je sve kako treba. U suštini dolazim kao, ja sam vozač ovde već 20 godina u GSP-u i nemilo se susrećemo sa tim kao što je Zoran Stefanović imao tu priliku da bude mobilgovan i to sve, da mi kao vozači, kao radnici, kao nosioci posla ove firme GSP-u i GSP Beograd, dosta trpimo te neke stvari mobinga, pritiska od strane, ne može se reći od strane poslodavaca, od strane tih ljudi koji sprovode, da kažemo, po tim pogonima šefova, rasporeda i bilo čega. Kao na primjer ja, jer u suštini ako želite vi nešto da tražite neka svoja prava i pravdu u ovoj firmi, ne možete da dobijete to ako to ne, sutra, na primjer, ne tužite i ne odete na sud i bilo šta. Znači, bukvalno... Znači, na kraju mora da se ode do tog suda. Tačno, na kraju, da, između ostalo. Jer, na primjer, za topli obrok, konkretno što sam ja doživao kao i Zoran Stefanović, da sam doživao da ja sam kao predstavnik sindikata, Saveza ozbiljnih sindikalaca, predbačen iz jednog pogona u drugi pogon. Prebio sam pogon u Kosme, a sad sam trenutno pogon u zemlji. Kao vozač, mislim... To pokazuje nešto. Pa to je ta, između ostalo, ta neka pravda koju smo hteli da... Da ostvarite za sve radnike. Da, ostvarimo za sve radnike, tačno. Znači, bukvalno da, znači, za topli obrok, ako je oštećen zaposleni kao vozač, oštećen, znači da svi zaposleni imaju, da kažemo to... Da, istu svotu novca, isto sve za taj rad koji rade i bilo šta. Međutim, došli do suprotstavljanja od strane poslodavaca i jednostavno, kako oni kažu, potreba posla i prebacujete u drugi pogon. Ja nisam kao Zoran Stefanović dobio otkaz, ali među ostalog ima ta verzija gde sam prebačen u drugi pogon. Recite nam jednu stvar, to smo pre, pa evo već ima nekoliko meseci, pričali sa Zoranom, baš je dobro pa dolazite iz istog preduzeća, da čujemo što se kaže vašu priču. Kako danas živi jedan vozač gradskog saobraćajnog preduzeća?
Pa kako da vam kažem, kako živi, živi, da kažemo normalno, ali sve teže i teže. Evo, na primjer, ja se bavim sindikatom od 2018. godine. Inače, sindikat kao sindikat postoji od 2015. godine. Bukvalno, da kažemo, kao vozač u GSP je sve teže i teže, da kažem. Jer, a sve zavisi od tog vozača. Javno komunalno preduzeće je saobraćajna firma. I sve ovo što se radi u ovoj firmi dosta zavisi od tih radnika, konkretno od vozača i od radnika održavanja. Ne zapostavljamo mi i druge ljude, da kažemo referente, radnike, šefove i bilo šta. Ali je to je stup. Ali je stup, nosioc posla je stup vozač. I sad mnogo manje prava imamo kao radnici te firme u odnosu na sve ostale u ovoj firmi, da kažem. Dosta smo slušali, posebno medijski, kroz kažemo neke navode, da li oni bili objektivni ili ne, da čak i od strane gradskih vlasti tu u jednom momentu dolazilo, zbog čega nema toliko, zbog čega nema vozača, zbog čega nisu zainteresovani, po njihovim navodima, te plate nisu ni toliko loše, pa negde neku krivicu prebacuju na vas vozače. Pa oni prebacuju sve, znači sada ta neka krivica ide, prebacuju se na vozača, ali u suštini šta je poenta? Poenta je tome što kad mi pričamo o toj plati, mi ne dolazimo do suštine plate. Plata je osnovna stvar, osnovica od koje potičemo u firmi je plata tog, znači osnovna plata vozača, svakog vozača je 42.000, znači ili 46, taj neki minimalni plus ostali dodaci, da kažemo topli obrok, regres i sve ostalo. Gde dolazimo do tih nekih, što oni kažu, 70-80 hiljada plata. A ako nemate to sve, naprijed idete na odmor ili bolovanje, to sve, sve vam se to smanjuje, gde vi opet se vraćate na tu početu sa malo više, da kažemo 50-60 hiljada plata. I gledano plata ko plata, oni, da kažemo, sve pričaju da je to plata dobro, mislim, plata je, da kažemo, plata, osnovna stvar, osnovna zarada plate za vozača u GSP-u je 46 hiljada, a sve ostalo su dodaci. E sad, to što oni smatraju da je to sve treba uračunati kao platu, to je sasvim druga stvar u GSP-u. Da li je to dovoljno danas imati prosek neki 60, 65, pa neki 70 hiljada dinara za jedan izuzetno odgovoran posao poput vašeg? Pa, izgledno tačno. Znači, a za sve odgovaramo. Znači, bukvalno odgovaramo za sve, od početka smene do završetka smene. Znači, vrlo je težak posao i vrlo je, zato i hoću da vam se nadovežem na pitanje zašto nema vozača. Ljudi ovde dođu, misle da je GSP institucija, firma, da je to sve to tako lako. E, kad sednu da voze i dođu za vozača da krenu da voze i krenu smenu, oni posle, da kažemo, 2-3-5 dana shvate gde su došli. Znači, bukvalno vide da je to u stvari uopšte nije težak posao. Da nije lak posao. Nije lak posao. Nije lak posao. I da je u suštini mnogo velika odgovornost, mnogo velika stvar, a pri tome, znači, odgovaraš za ulazak, izlazak putnika, za prodaju karata, za bilo šta, za financijska sredstva, te uvijek kako ga. Znači, za sve odgovaraš, da si negde stao, da si negde pošao, da si negde došao. Znači, bukvalno, od izlaska iz garaže do povratka u garažu je odgovoran vozač. I onda kad pogledamo tu neku statistiku da je to dovoljno, to sasvim nije dovoljno. A da ne pričamo sad, pošto ovaj inflacija... Uslovi rada. Uslovi rada, tačno. Što mi nemamo, na primjer, uslove rada, da kažemo kako treba. Jeste to da se ponovio taj vozni park i to sve, ali nije u celom GSP, u određenim delovima GSP, pogonima, došli su ti novi autobusi. Ali ostalo je, i dalje se voze ti neki stariji autobusi, stariji, Jasno. Zorane, kad pričamo o tim vozilima i ostalo, ono što je onako interesantno i indikativno, u ovom užem delu, kao grad i Beograda, mi tu vidimo nova vozila i sve ostalo, međutim, kako se udaljavamo od grada, to je sve onako... Vozila su sve lošije i lošije, to je, verujem da su stare po 15, 20, 30 godina. Pa znate kako, te da kažem periferne linije tamo, sad da kažem 511, 512 i to drže sve privatni konzorcijumi. I da kažem, većina tih vozila je starijeg datuma, starije dobi. Što vi kažete, 15, 17, 18... Imam skoro se baš na 511, imam mesec, možda vremenu, zapalio se u tobu. Da. Da, dešava se to, tako da,
kažem, mi smo sada, zahvaljujući, ali opet, da kažem, imali smo problem taj, dobili smo tih 100 vozila sada novih, imamo tih 100 pogon Novi Beograd, 100 vozila Solaris, mislim, marke Solaris na Karaburmi, gde ovaj, uz ovih novih 100 BMC na metan koje smo dobili, da kažem, trenutno smo smanjili tu starost vozila na nivou GSP-a. Ali, ovaj, hoću da vam kažem jednu stvar za ovo što ste pitali kolegu. Mi, pre nego što sam dobio otkaz, imali smo, mi smo tada, da kažem, kao bili ono nezadovoljni radnici, tako smo sebe nazvali. Još uvek nije postojao sindikat Savez ujedinjenih zaposlenih Beograd, mislim, nismo se konstituisali na nivou GSP-a. Imali smo 4 razgovora sa rukovodećom strukturom i, da kažem, hvala Gospodu Bogu, ta rukovodeća struktura više nije tu, znači da kažem sad javno da je i juče Dejan Krstović, finansijski direktor GSP-a, koji je došao u decembru 2016. godine u GSP i do 2022. do decembra meseca su on i Radiša Momčilović uterali u minus javno komunalno preduzeće GSP Beograd 9 milijardi dinara ili 72 miliona eura. Oni su tada tvrdili da, znači ja tvrdim da je jedini način da se poveća plata povećanje koeficijenta. Znači to je jedini način da se poveća plaća. Radiša Momčilović i Dejan Krstović su to radili onako inkognito. Znate, ovaj, da kažem, postoje 78 radnih mesta je bilo, sada ima 271. Profesija, da kažem, u okviru javnog komunalnog preduzeća GSP Beograd. To su, da kažem, većina tih radnih mesta je izmišljeno. Na ta izmišljena radne mesta su došli ljudi sa sumnjivim diplomama. Jedna od tih je i, da kažem, dotična Ivana Damjanović, koja je u petak podnela zahtev za promenu aneksa ugovora za povećanje svog koeficijenta koji je 9,2. Radiša Momčilović i Dejan Krstović su u ponedeljak odobili to i ona je u ponedeljak imala koeficijent 9,6. Ovo što kolega moj kaže malo pre, znači mi imamo startni osnov 42.000 dinara, a ta Ivana Damjanović ima startni osnov od 105.000 dinara. Pa ona vozi 3 autobusa odjednom. Izgleda, da. Znači, ona ima startni osnov 105.000 dinara. Sada, recimo, ovo povećanje koje je najavljeno od 12,5%, na njenih 105.000 dinara ona će imati, znači, 120.000. Tako je. Nama, na 42 imat ćemo 12, to je, znači, još 5.000, imat ćemo 47, 48, ajde da kažemo da odemo i na 50. To je strašno iz razloga što mi vozači, održavanje i, da kažem, služba otpravnika, mi smo nosioci posla u tom javnom komunalnom preduzeću. I tu mora da se povede računa, ako ikako, znači, opet ponavljam, taj koeficijent rešava problem plate za, da kažem... Te velike raspone. Da. Dragane, ajmo mi da se vratimo na one milione. Ja sam pratio neke ovaj, vaše objave po ovim društvenim mrežama, što se tiče Saveza ujedinjenih zaposlenih Beograd. Bilo je tamo i nekih dopisa i svašta nešto i malo tu meni neke stvari nije jasno. Ko je to dobio, odnosno čega milione, kome rasporedio, zbog čega rasporedio, odakle taj novac? E, znaš kako, odgovorit ću ti na to pitanje, ali moram da se vežem, molim te da ne zaboravim ono što je kolega rekao, zašto ih i kako ih prebacuju iz pogona u pogon. Dobro. To je jedna klasična diskriminacija. Radi se o tome da određena grupa zaposlenih lica koje sarađuju sa pojedinim sindikalnim predstavnicima, to su recimo lica koje donose raspored, i preko njih se organizuju upravo te neke stvari. Hoćeš da budeš poslušan? Nećeš da budeš poslušan. Nećeš da budeš poslušan, sad ćeš otići pogon zemlje. A hoćeš da budeš poslušan? E, ti si onda super, ti si onda naš. To je ono što se faktički njemu desilo. Ili direktor sam tog pogona kaže, šta? A sad ćemo mi njega da rešimo na ovaj način. Ja sam između ostalog, ja sam otišao kod direktora pogona, da. Čisto informativno da pitam šta je razlog mog prebacivanja iz jednog pogona u drugi pogon. Da ja nisam dobio nikakav odgovor. Odgovor je bio, to su te prebacili ovi dole sa Dorćova. Da ja kažem, ja ne radim ja nisam počeo da radim na Dorćova, ja sam počeo u Kosmaju i do kraja bio u Kosmaju. Stavno znači, ja želim jasno. Vaš odgovor, da li sam ja neradnik, da li sam ja, šta sam ja, tako je. Da li sam ja zaslužio to prebacivanje i zbog čega prebacivanje, pogotovo što putujem iz Mladenovca, već 45 km i vi me prebacite još dalje.
Ali kaže, ja ne znam, kaže, to nije, ništa ne znam, to su te, oni, kaže, prebaci. Ko su ti, oni, za njih? To je to. Kako se borite protiv toga? To je to. Pa, znaš šta, mi smo... Kriju se. Pa da, to se desilo, recimo, i sa našim Zokijem. I mi smo pisali gospodinu Šarcu, objasnili smo mu kako je Zoki 18 vodio godinama vozio. Sad je prebačen na liniju 95. Čoveku se pogoršalo stanje kad je čuo zašto nema potrebe. To je taj vid diskriminacije i to je to vid sad ćemo mi tebi... Tako je, sad ćemo mi tebi da objasnimo, ali vidiš da ti moraš da budeš poslušan. Ja ne verujem da to radi Šarac, to nema veze s Šarcem, ali mi smo pisali Šarcu jer je veoma važno imati dopis koji treba da mu se uputi ono što se dešava. Tako da, vidjet ćemo šta će Šarac da nam odgovori, a čekamo da se Zoki vrati da vidimo kako će to biti. Što se tiče ovih silnih miliona, moram da ti kažem da postoji dokumentacija u kojoj vrlo jasno piše da jedna određena sindikalna aktivisti zapravo su dobili novac koji se dobija od takozvanog preduzeća. Vidi, to nije malo. To je 6 miliona, pa 6 miliona, pa 4 miliona, pa to su 4 sindikata. To su desetine hiljada evra. Pazi, oni su u navodu koji se tamo, u kojoj stoji, oni moraju da vraćaju kamatu 3,8% preko članarine. Sada da objasnimo kako to izgleda. To ovako izgleda. Poslodavac može da napravi fond. Iz tog fonda svi zaposleni mogu da dobiju novac. To su takozvane pozajmice, beskamatne pozajmice. Poslodavac nema pravo da od zaposlenog lica uzima takozvanu kamatu. To je van svake, tako je, van svake pameti. Međutim, mi ovde imamo vrlo jasno pisanje u kojoj jasno piše da sindikati vraćaju 3,8% GSP u Beograd. Da budemo precizni još, u jednom periodu gradsko saobraćajno preduzeće, recimo 2013. godine, kupovalo neke autobuse. Ne neke, nego su kupovali autobuse. To je došlo na naplatu 2016. godine sa opet kamatom 3,8%. Sve se vezuje jedno za drugim. Onda imamo da u posljednje vreme ponovo kupi neko, opet je ta neka kamata. Međutim, to sada sve stiže na naplatu, zato gradsko saobraćajno preduzeće i ovi vozači i svi zaposleni su došli u tu poziciju da novca nema. Jer ovde neko više volio da se slika. Nije sporno da je poraslo preduzeće kao fiktivno, kao sa nekim milionima, kao da preduzeće se razvija. Ništa nije sporno. To postoji. Ali je došlo do toga da su uvukli preduzeće u dubiozu. I oni sada više ne mogu da se zvuku. Stalno se uvlaču u taj problem. Imali smo Parking Servis Beograde sada dao za 41.875 miliona. Kako je dao? Pa, tako dao je preko pozemice. Parking Servis je dao GSP-u. I plus imaju bonus od 3 miliona koliko su mogli da vidimo. Ja se nadam da je to precizno. A to je neki bonus... Kako to hoće, to su javna preduzeća, mislim? Nije sporno, mogu oni da daju pozemice. Nego stavljaju nekim drugim stvarima. Mi imamo preduzeće u kom oni imaju manjak. Ogroman manjak. I oni ne rešavaju manjak, nego se uvlaču još veće manjak. Još veće dugovanje. Ali to je... Ali gledaj šta je poenta ovde. Mislim, kako može da bude toliko... Ne, znaš šta je ovde... Koji je odgovoran za to? Ne, pa koji je odgovornost preduzeća koje to prihvati kao grad, koji to daje kao snivač. Nema šta, vrlo jednostavno. Ali šta je poenta ovde? Ti imaš tamo neke bonuse 3 miliona. Ko je primio bonus? Da primio vozač te bonuse? Nije. Ko je nagrađen od toga? To su bonusi. Zašto bonus je on dobio? Znači, preduzeće koje je u dugovima... Tako je. Uzima novac od drugog preduzeća... Dobija pozemicu. I još dobija deo novca odvaja za bonuse koje isplaćuje... U principu, tamo je grad izneo da li su uzeli baš iz Parking Servisa i te bonuse ili to dao neko drugi. Uglavnom piše da je Parking Servis dao 275 miliona. Sada zamisli Parking Servis Beograd u kome rade zaposleni, gde imaš 950, odakle zaposleni odlaze. Više nikom, verujem i da preko stoje nešto ljudi, ja mislim da je do sada otišlo. I još... Između ostalo vraćamo penzionere. Bravo, i to postoji. Zato što mi nemamo vozača. Tako je, i to postoji. Kao državna firma nismo to radili, a sad radimo i to. Da, i sada mi imamo jedan parking servis koji, recimo, je mogao da odvoji zaposlenima. Jer to su zaposleni zaradili. Mi moramo znamo, to su naši novci. To nije novac tamo Andrija Čupković i neko drugo, nego naši novci. Ja možda pretpostavljam da je direktor teo da ja sad ne mogu da ulazim u to, ali kada vidiš tako nešto, ja mislim da svi zaposleni iz Parking Servisa treba da se pitaju, pa zašto mi nismo dobili 13. platu, čovječ? A vi niste dobili bonus u Parking Servisa? Kako bonus, molim? A su dobili ovi kojima novac pravi?
Nije sporno što su oni dobili, da kažu, to su isto zaposlene lica. Opet će da vrate, Morat će da vrate, nego ću ti kažem kako to izgleda kada neko samo se zadužuje i dalje pričamo. Ne rešava situaciju. Tako je, to je problem. A naplate stižu, mi moramo znamo da ti autobusi koji oni su uzeti, recimo, neki su stigli 2016. da se naplaćaju, pa je odloženo 2022. To je grace period, tako je. Da i to je ono. Ali u tom intervalu, neko dobija 6 miliona, neko dobija 4 miliona, neko dobija 2 miliona i mi se sada pitamo iz drugih stvari. To je diskriminacija prema ostalim sindikalnim predstavnicima. Nema veze da tamo ima 20 sindikalnih organizacija, nego se radi o zaposlenim licima. I mi moramo da znamo da smo svi zaposlena lica ovog preduzeća i da niko ne može bude iznad preduzeća. Oni su ovde sebe stavili iznad i mi smo pisali od javnog značaja, nismo dobili odgovor, pisat ćemo ponovo, žalit ćemo se višem organu vlasti. Ko to određuje ko će dobiti i ko neće dobiti taj bonus? E to li voleli mi da znamo? Pa ja moram da ti kažem da to određuje rukovodstvo. To se okupe, donesu neku odluku i... Pa to je određivalo, moram da se umešam, izvinjam se. To su određivali Radiša Momčilović i Dejan Krstović. Znači, prethodno rukovodstvo koje je smenjeno. Oni su to određivali, jer su oni, da kažem, debelo sarađivali sa reprezentativnim sindikatima. Ovi su činili usluge njima, ovi čine usluge njima. Naprimer, reprezentativni sindikat ima 18.000 sati mesečno plaćenih. I to je stvarno... Ima preko 100 plaćenih funkcija u reprezentativnim sindikatima. Tačno. Ljudi koji ništa ne rade, znači samo se šetaju, prolaze, odlaze, dolaze, i ništa ne rade i imaju i punu platu. Da. I sve stimulacije i tako dalje. Imamo vozače koji se vode kao vozači, imaju sve stimulacije kao ja i kolega, znači koji radimo po 8 sati na liniji, a oni rade stalno pre podne i sve stimulacije su zadržali kao i nas dvojica, ali rade stalno pre podne, od 7 do 3, subota, nedelja, slobodno. Zašto te ljude ne angažuju, nego nas zovu da odrađujemo takozvani šesti dan? Zašto te, a takvih ljudi ima dosta, preko 150 na nivou GSP-a. Zašto njih ne pozovu da oni odrade po jedan ili dva, jednu ili dve subote u toku meseca, da pomognu nama, jer i onako rade stalno prepodne, koja je svrha tog parkirera, da kažem, koji prima sve te stimulacije kao ja. Ivane, kako se osjećaš kad znaš sve to? Malo pre si napomenuo da se vraćaju penzioneri. Da. Imamo te sindikalne predstavnike koji su, ne znam, vozači ne voze, primaju... imaju neki povlašćen položaj na odnosu toga u kom sindikatu pripadaju ili da li su dobri sa rukovodiocima ili nisu dobri. Zašto to mora da bude važno i da određuje način na koji ćeš ti raditi? Ne znam, mi se pitamo kao sindikat dokle to može, dokle to ide da ti moraš tako da vodiš ovu firmu, da kažem. Jer jednostavno, ja kao vozač, evo gledano kao vozač, stvarno sam diskriminisan. Znači, ako nisam u njihovom reprezentativnom sindikatu ili neko u vrhu, ja nemam te neke benefite. Ne mogu da idem u banje, ne mogu da dobijem te neke velike pozajmice, ne mogu da dobijem ništa, znači, bukvalno od firme. A ako uđeš u taj sindikat, onda može sve. Znači, bukvalno sam ja diskriminisan, kao radnik GSP. Tako je. I onda ne znaš, stvarno, i mi se kao sindikat stvarno borimo protiv toga, ali sve to nekako da kažemo... kao u magli, kao da to jednostavno... Moram da se umešam, izvinjam se, što upadam u reč. Kolega je dao uvod, ja sam to malo zaboravio, ali javno komunalno preduzeće GSP Beograd na nivou godine dobija 72 miliona dinara na ime prevencije radne invalidnosti. Taj novac leže na račun reprezentativnog sindikata, hoću reći samo sindikata. I oni su uveli to kroz kolektivni ugovor. I oni su to provukli kroz kolektivni ugovor. Oni su, da kažem, bukvalno oteli taj deo sredstava koji se sliva, znači to je nekad radio poslodavac. Sada su to oni uzeli pod svoje. I u dogovor sa poslodavcem. Tako je. A dogovor je bio, da kažem, sa bivšim rukovodstvom, sa tim Radišom Momčilovićem koji je otišao i sa tim Dejanom Krstovićem koji je otišao. Jer su oni takav kolektivni ugovor napravili gde se pitaju, većini slučajeva ti reprezentativni sindikat. Zašto jedan radnik koji podnese zahtev za prevenciju radne invalidnosti ima pravo na 7 dana u toku godine, mora da plati tih 7 dana kada već novac se izdvaja za prevenciju radne invalidnosti. Primera radi, ja sam podneo prošle godine da idem 7 dana u banju, dobio sam odobrenje i nisam platio ništa. Gde mi je taj predsednik Zoran Antić tog reprezentativnog sindikata rekao, kad sam potpisivao taj ugovor da idem na rekreativni oporavak,
Nemoj da širiš ljudima da imaju pravo na to, jer nemamo dovoljno sredstava za tako nešto. A mi se pitamo gde su ta sredstva? Gde su ta sredstva? Gde je posmrtni fond? Posmrtni fond su isto oteli. Jer to je isto poslodavac bio zadužen za to. A šta je dovelo do ovog i ovolikog gubitka u GSP-u, to generalno građane Beograda, verujem da jako zanima. Pa, iskreno, pa, nestručno vođenje i rukovođenje GSP. Jer kad pogledamo realno sa strane, ta saobraćena infrastruktura je pre svega očajna, autobusi kasne, veliki deo autobusa je loš, kvari se. Da, to je veliki problem. Znači, veliki deo autobusa je, da kažemo, loš, neispravan. Znači, bukvalno ako ti vrata ne rade, bilo šta ne radi, ti mora da se isključiš. Momentalno kad si ti na toj liniji i taj polazak koji treba da ostvariš u određeno vreme, on kasne. Ne kasne, nego ti ideš za garažu i faktički ovaj koji dolazi iza tebe sledeći, znači ima veći razmak između polazaka, da kažem. Ako taj polazak treba da ide na 10 minuta, ja kad se isključi zbog vrata, zbog bilo čega, kvara nekog na autobusima, na autobusu, stvara se veći razmak i onda, ne kažemo da oni misle, putnici misle da kasni autobus, a autobus ne kasni, nego ga nema. Pokolno ga nema, jer ne ispravan autobus, znači ne možeš ti sa neispravnom autobusom da voziš putnike gde ti posle svega toga odgovaraš, jer samim tim, kad sa tim autobusom izađeš, kao ja kao vozač sad pričam, izađeš na liniju, ti odgovaraš za sve, za svo dešavanje koje se dešava u tom autobusu, oko toga autobusa i dok ne vratiš autobus u garažu. I onda sam, ako možeš ti sa tim, da kažemo, da pokušaš da ostvariš taj neki polazak i bilo šta, da izguraš, da prevezeš putnike i bilo šta, sam si odgovoran za to. Znači, sutra kad dođe, desi se nešto kao što se i dešavalo, u zadnje vreme imamo dosta tih slučajeva, bilo šta da se dešava. Svašta nešto imamo i oko tih privatnih linija, privatnika koji su preuzeli, isto smo imali vozilo koje snimljeno je, ide onako, putuje bez zadnjeg stakala i tako, imali smo dosta tih situacija. Da, bukvalno da ide, i bukvalno zašto, da kažemo, on ide i kod tih privatnika, da kažemo, ne znam sad ovo dešavanje, ali da ostvari taj polazak, da kaže, znači da bi se, da se on uklopi u to vreme, jer razlog odgovara možda da on ide, da ide prazan sad za garažu i bilo šta, nego jednostavno da prođe taj deo puta i linije, ne skupljajući možda te putnike. Ali to je bila situacija, ja sam objavio tu fotografiju i onda je bilo komentara, pa da li ovo nema veze sa GSP-om, to je privatna linija. Ali ja kažem, ali ljudi, oni privatnik je potpisao ugovor sa GSP-om. Pa dobro, znači, nije GSP... sa GSP-om, on je potpisao ugovor sa gradom. I on, to je konzorcijum, to je udruženje. To su ta udruženja, kao što je GSP firma, tako su oni konzorcijum, znači udruženje privatnih prevoznika. Gde je sad, na primjer, ne znam kako je oscilacija, bilo je 50% GSP-ovih vozila, a 50% privatnih vozila. Gde svi spadamo pod grad Beograd, pod gradom Beograd. I svi smo javno komunalno, nismo javno komunalno, nego mi smo svi preduzeće za saobraćaj, za prevoz putnika u linijskom prevozu u gradu Beograd. I onda se oni, za sve, što i mi nismo protiv toga, na primjer, za sva ta neka dešavanja koja se dešavaju kod tih privatnih prevoznika, gde je bilo koja dešavanja, oni kažu u novinama odmah izađe... Da, GSP. GSP. Nije to sve GSP. GSP je, jedna firma, a ovo je udruženje konzorcijum sasvim druga. Znači, to je privatni. I oni su plaćeni kao i GSP od grada Beograd. Dragane, šta se dešava... Kada pitaš, izvini, molim te, kada pitaš za to... Kako je preduzeće došlo do toga do čega je došlo? Ja moram da ti kažem, to ljudi moraju da znaju, a to je da mi ne možemo da držimo socijalni mir i da gledamo to preduzeće da nema nove autobuse i da se rukovodimo time da nam nisu potrebni. Potrebni su mi dosta toga napredovali u tom preduzeću što se tiče tih autobusa. To stvarno moramo da kažemo, ali je poenta nešto drugo. Mi imamo, recimo, ako se sećamo, markice su nekad koštale 3.500 dinara. Mi ne možemo da držimo socijalni mir u 2023. godini da oni dalje budu 3.500-4.000 dinara. Kako vozim se za 3.500 dinara? To je držanje socijalnog mira. Znači, sigurno da ta karta za prvu zonu, drugu zonu treba košta 7, 8, 9 hiljada dinara da bi smo mogli, da bi gradsko saobraćajno preduzeće moglo funkcionisati. Oni žive od toga, to je njihova naplata. To oni zarađuju. Ali na odnosu plata koje su u državi, to je, mislim, neizdrživo. Pa, mi smo nekad imali tu sumu koja je vodila računa o tome. Ne možemo da držimo socijalni mir na taj način. I da kažemo, markice su 3.500 dinara.
Prva zona. Druga zona, ne znam, sad karikiram. Jesam, ali... Okej, okay, okej, okay, to sve, ali treba dati, na primjer, put, i mora da stanemo u strani putnike. Mora, kad izađemo na teren, nismo putnici. Treba dati uslove, tako je. Stvar, i onda sami ne stoji to da smo mi poboljšali vozni park. Jeste, to stoji, to stoji sigurno za ovih zadnjih 10 godina, ali treba ipak neke uslove da bi mogao ti da tražiš nešto... Upravo da bismo mogli da dobijemo te uslove, mi moramo da naplatimo. A mislim, pa ne bi se to složili. Pa, no, dobro, okej, okay, nećemo zato što vi gledate to kao građanin, ja gledam to kao preduzeće koje u principu mora da živi i da on mora da ima veću platu, da on mora da ima veću platu, da bi smo mogli da ima veću platu, moramo da naplatimo. Ali iz tog ugla kad gledamo, zbog čega GSP ne naplaćuje karte, na primjer? Pa, ja moram da vratim film, da vratim u stvari ono nazad što svi govore zapravo. Nama je prethodna, ili ona tamo neka druga vlast, nije ni važno koja je bila na vlasti, uvukli su nam prosto Bus Plus. Taj Bus Plus po kolektivnom ugovoru tada u tom trenutku mi smo mogli da biramo kao i sada što možemo da biramo. Da li hoćemo Bus Plus ili hoćemo recimo da imamo novac. To pravo nam je zagarantovao zakonom. Međutim, oni su uzeli Bus Plus upravo iz toga da bi se recimo vozni park poboljšao i tako da. Međutim, to se nije dogodilo i mi danas imamo jednu drugu gradsku vlast od koje ćemo tražiti, razgovarati na tu temu da nam vrate naplatu, odnosno da vrate naplatu u gradskoj saobraćajnici. A o tome ja mislim da će Zoki i kolega mnogo bolje da objasne, jer ranije gradsko saobraćajno preduzeće funkcionisalo na osnovu tih i takvih naplata. Mi smo imali službu koja se bavila isključivo tom naplatom karata. Davno ja, kad sam zasnovao prvi put radni odnos u GSP 84. godine, ta služba je fantastično funkcionisala, mislim, i bilo je novca, zarađivalo se, obnavljale su se, da kažem, vozni park i po pitanju tramvaja i trolejbusa i autobusa, radilo je sve, funkcionisalo je sve. I onda u jednom trenutku, eto pre, da kažem, nekih 11-12 godina, odlučili su da... Uzeli su ono što vredi. A to je naplata. To je naplata. Znači, uzeli su ono što vredi. Prosto rečeno, uzeli su nam novčanik. Jeste. Pa jeste. Jeste. To je bukvalno novčanik. Srce naše, gde smo mi imali, da kažem, dobar prihod i mogli smo da funkcionišemo kako smo funkcionisali, da kažem, fantastično. Nisu kasnile jubilarne nagrade, sada kasne 2 godine. Ovog trenutka se vodi 247 postupaka pred sudom. Protiv? Znači, radnika koji su tužili javno komunalno preduzeće GSP Beograd, gde tvrdim da će 99,9% tih procesa izgubiti GSP. To su ogromne pare. Znači, neko nema sluha. Evo primjera radi, kao što sam rekao malo pre, Radiša Momčilović je napravio sa Dejanom Krstovićem minus u ovom preduzeću za poslednjih 5 godina 72 miliona eura. On je juče smenjen, Dejan Krstović, Radiša Momčilović, 18. septembra prošle godine i nikom ništa. E pa ne može tako da se završi. Da je odgovornost. Upravo to. Van mora da postoji odgovornost za takve postupke. Ne možemo više da gledamo kroz prste. Znaš, on je otišao, nije bitno, samo nek je otišao. Ja mislim da to više neće moći. Ako gledamo, eto vas dvojito iz GSP, vi ne morate brinete, tu su ove kolege iz parking servisa koji su očito u nekim milionima, pa uvek zaškripi, oni će tu da vam dobace po kojim milionima. Uvek nam pomogu. Pa nije samo parking servis, vidi, kada pogledaš tu listu, oni duguju mnogima, nije to samo parking servis. I Beograd putu. Pa da, nije to samo naš. Mi smo jedini gubitaši. Nego znaš šta, ovde kolega je rekao, jubilarne nagrade. Ti čekaš jubilarnu nagradu 2 godine, dužan si da dostaviš. Znači, mi imamo jedan problem, presipamo šupljeg u prazno, jer to nije dobro. Ja mislim da ova gradska vlast treba da poradi na tome da to preduzeće ne kasni sa time, jer to zaposleni očekuju. Znači, to je nešto što je ono. Drugo, prevencija radne invalidnosti, što su zgrabili. To je u svim preduzećima slična mater, slična priča. Oni su tako držali taj socijalni mir, mi vama novac, vi to šaljete zaposlene, u stvari moramo da razjasnimo jednu stvar. Ja bih voleo da se to razgraniči već jednom, zato što to 2015. 16. je uzelo maha i oni samo guraju svoju priču. A to je, mi moramo da znamo šta daje poslodavac, kako bi zaposleni znao da ga poslodavac održava. Da. I moramo da znamo šta daje sindikat. Mi moramo da znamo zašto sindikat bori.
Mi ovde imamo jednu drugu stvar. Nisi u tom sindikatu i da pišeš izjavu ili, ili dopis neki da ideš, nećeš otići. To se tako gleda. To je u parking servisu isto. Ja sam to tužio u parking servisu. A taj si reprezentant, bukvalno, izvinjam se, ovaj, ponaša se kao poslodavac. Ja sam njih pitao na jednom sastanku. Iznad preduzeća. Ste vi sa ove strane radnika ili sa ove strane protiv radnika? Tako je. Ali da bi oni održali članstvo, oni su to vidjeli na taj način. Da bi GSP opstao u mirno nekom socijalnom miru, taj direktor, kako god da je, on je to učinio da ovo je samo njemu novac i ti sad nisi u tom sindikatu, ne možeš da dobiješ pozemnicu. Van svake pameti. Znači, stavili su sebe iznad preduzeća. Ova gradska vlast to mora da menja pod hitno. Znači, ne sme da bude diskriminacija, ne sme da se to dozvoljava. I recimo, imamo i druge stvari. Mi smo pisali za sindikalnu prostoriju kao sindikat. I odgovor je, ko vi ne možete sada da dobijete to. Ali član zakona 211 kaže koliko prostorije postoji, poslodavac je dužan da dostavi. Ne mora da bude reprezentativan. Znači, mi ne možemo samo da gađamo samo reprezentativnost. Onda stvaramo nelojalnu konkurenciju, nemamo sudiju koji svira faulu. Monopol. Nego, pa jeste, nego imamo dva, tri sindikalna predstavnika, oni su iznad preduzeća i oni tako to nagledaju, one dole kao neku, da neću da sad da kažem kako ih nagledaju, ali to tako ne može. I mi to ne smemo, mi se borimo protiv toga, zaista to ne smemo da dozvolimo, želimo da se poštuje zakon, želimo da se poštuje akta, želimo, kažemo, ovo je dobro, ovo nije dobro, ali želimo, kažemo, moramo i da živimo, plate je vrlo važno, plate se živi. Plata rešava sve naše probleme, to je bio, to je jasno. Da se ne lažemo. Pa to je jasno. Da se ne lažemo i mi se pitamo, na primjer, kao sindikat i to što kaže ovaj kolega i to sve, kako privatni prevoznici mogu da obstanu i da rade gradu Beogradu, a mi kao GSP smo gubitaši. Jedini, a isti posao radimo, isto sve, znači nešto je... I da obnavljaju svoj vozni park svake godine. Svaki četiri godine obnavljaju i dobijaju benefite od grada, tako je, zato što se obnavlja vozni park. Znaš šta, moram još nešto da kažem, nisam da zaboravim. U poslednjih 2-3 dana radi se o JKP Beograd putu. JKP Beograd put je napravio takav razvor između koeficijenata u zaposlenima da je to strašno, da mašinisti imaju tri puta manje od nekih tamo koji još ne doprinose. Mašinisti su ljudi koji, kada padne sneg, oni se odrađuju. I poveli smo neku, neću reći da je borba, nego smo poveli u društvenu... Inicirali. Pa jeste malo da pokrenemo to, da vidimo šta se dešava s tim koeficijentima. Zašto je to takav raspon? I vidim da se malo tamo bune sindikati, da im to ne prija, da nam cepaju flajere, da bacaju i da prosto zaposleni ne mogu da vide ono što mi tamo radimo, što se dešava. Ali se nadamo i uputili smo dopis VD direktoru, da će nas primiti u JKP Beograd put, da razgovaramo na tu temu, jer ima dosta nekih neslaganja, poput ovoga što sad imamo u gradskom saobraćajnom preduzeću, mi tako isto imamo slične stvari u parking servisu, da neke rade noćne smene, da imaju isti koeficijent, da na osnovu istog koeficijenta se vode kao da rade noćne, a ne rade, a primamo istu platu. E to moramo da zaustavljamo. Zato postoji sindikat, da ukazuje na razne nepravilnosti. A ne da vršimo diskriminaciju i da zato što je on sindikalni predstavnik, sad ti više nećeš da radiš liniju 18, to ću ja ovako, pa ti sad zovi ko mi je naredio, ili recimo kao njega, sad ti nećeš biti tu, bit ćeš karobno. Ja mislim da to Šarac i svi ostali direktori, a pre svega gradonačelnik, mora to da zabrane. Mora da promene. Mora to da zabrane. Znači, nemamo ništa protiv kada neko krši radnu disciplinu. Vidi, mi smo svi različiti. Može da bude sindikalni predstavnik koliko god hoće, tako, ali ukoliko krši radnu disciplinu, mora da odgovara. Izvini, ne može ga niko zaštititi. Tačno. I to je vrlo jednostavno. Mi poštujemo rad, redovan, uredan, znači nikakvih sporova nemamo, ali ne damo na sebe i nećemo da dozvolimo da prosto kao sindikat, jedan i drugi, nebitno i svi ostali sindikati u svim ovim preduzećima, doživljavamo takvu vrstu poniženja, odnosno da nas neko ponižava, da ne možeš da napreduješ, da ne možeš da odradiš svoj sindikalni posao, da moraš da stalno nešto moliš i da stalno moliš za neki odgovor da ti pretumače nešto. Moja situacija je konkretno, sad baš iz kog razloga sam i na bolovanju trenutno, skočio mi je pritisak i aritmija srca i tako dalje, to je bilo 30. decembra prošle godine, baš dan pred Novu godinu. Taj Aleksandar Živanović, raspoređivač u pogonu Novi Beograd, na njegovu inicijativu on je dao predlog direktoru Pečiću da me sankcioniše iz razloga što kad god me pozove za taj šesti dan, da kažem kako oni su to nazvali, odrađivanje te smene, da ja njega uvek, kako on kaže, otkačim, ali s obzirom da kroz ovu moju smenu u šihtu što radim na 18. imam
pun fond sati i imam još i 15 sati preko vremena. I ja sam, da kažem, jednostavno ne želim da odrađujem taj šesti dan, uvek sam im pričao da oni svoje probleme, a njihov je problem taj što nema vozača, da rešavaju na drugi način, a ne to da, da nama stavljaju na teret. Pritiskom na radnike koji su tu. Tako je, tako je, bravo. I onda su oni mene skinuli sa moje linije 18, moje, nije moja, ali da kažem dugogodišnje ove linije koju radim, i poslali su mi inicijativu tog Aleksandra Živanovića na liniju 95 u Borču. A ja živim u Braći Jerković. Znači, rade sve da bi otežali... Sve da bi ti otežali, da kažem, način, a pogotovo da kažem to što sam počeo tim sindikalnim radom i što sam ih ubo prstom u oko, što bi rekli, izneo sam mnoge nepravilnosti kojima se oni bave i tako dalje i tako dalje. Ovaj, gde sam ja, kad sam dobio informaciju da sam poslat na liniju 95, okrenuo prvo šefa rasporeda, nije mi se javljao. Raspored, nije mi se niko javljao. Šefa saobraćaja, nije mi se javio. Direktora pogona, nije mi se javio. Znači, u tom momentu meni nije bilo dobro. I zato se to sve izdešavalo, da a kažem... A konkretno, na primjer, kad pitaš, ti tako odeš i pitaš, izvini što te prekidam, Zoki, i za tu svaku neku situaciju, kad dešavanje, mi smo dobili svi službene telefone u GSP, baš zbog toga da se svi međusobno javljamo i povezujemo. Ja ovde mi pitam šefa, čemu služi vaš službeni telefon? Zašto se vi ne javite? Znači, ja kao radnik tebe zovem da pitam nešto. Ne mora da znači što smo mi različitog mišljenja, što si ti u jednom sindikatu, ja u drugom sindikatu. To treba da ostavimo po strani. Tako je. Mi smo ovde svi radnici u JKP, gde svi zaposleni. Vi ste pretpostavljeni, ja sam radnik. Znači, ja ako vas zovem i zovem vas na taj službeni telefon, ne na privatni, vi ste dužni da mi se javite. Ili ako niste u, to, u tom momentu mogućnosti da mi se javite, javite se za sat, dva. Oni se ne javljaju uopšte. Jer oni tačno znaju šta radi i šta, šta nameravaju u buduće da radi. Oni su znali tačno zašto ja zovem. Svi su znali, jer to je sve u dogovoru bilo, znači oni su sve to isplanirali. A htio sam samo još jednu stvar da kažem. Ovo što sam naveo malo pre, 72 miliona na godišnjem nivou da dobija na ime prevencije radne invalidnosti. Reprezentativni sindikat naplaćuje radnicima sedmodnevni boravak u banji, na moru i tako dalje. Tu prevenciju radne invalidnosti. Znači, naplaćuje radnicima. To se kreće negde u iznosu od 15-16 hiljada, da kažem pa do 22, 23, 25. I to kao oni njima čine uslugu što im daju na 12 mesečnih rata. Što ne bi smeli da radi. To je protivzakonito. Plus članarina. Članarina nije mala, članarina je tu 700-800 dinara. Zavisi u stvari, neko ko ima te noćne sate, on pređe malo i uđe i u stotku. Pa to znači, to je 1000 dinara, da kažem, na mesečnom nivou, 12 meseci, 12.000. Pa još plaćaš tu prevenciju radne invalidnosti, jem se dobija novac za to. Mislim, sramota šta se radi, stvarno sramota. Gospodine Mihajloviću, hoćemo neki zaključak polako da, ovaj, da privodimo emisiju u kraju. Zaključak je taj da nećemo stati, borit ćemo se do kraja za prava radnika, da kažemo mi kao sindikat i kao svi zajedno da se udružimo oko jedne tačke što se tiče radnika i prava radnika u JKP GSP Beograd. I da se to više, taj sistem rada prekine, napred ta diskriminacija između tih sindikata ili između radnika ili između bilo čak. Svi smo mi ovde radnici, svi smo mi ljudi i radnici u JKP GSP Beograd. I baš tako treba da nas gledaju i taj poslodavac i rukovodstvo u JKP GSP Beograd. Znači, nismo mi različiti. I ako jesmo možda po mišljenju različiti, to ne treba, da se ne treba to tako da se ponašamo, da kažemo, u preduzeću. Mislim, i to je jedan zaključak da mi kao sindikat stojimo iza toga i ja kao pretpostavljeni u SOS sindikatu stojimo to da ćemo i dalje nastaviti te borbe za ta prava radnika. Jasno. Gospodine Ljubiću, u ovoj emisiji smo se eto malo više posvetili GSP-u, opravdano. Reci mi onako ukratko šta Savez ujedinjenih zaposlenih Beograd planira za neki sledeći period. Pa sledeći period idemo na vodovod, već imamo zaposleno lice koje će biti predstavnik i morat ćemo da, ja to kažem, da preslišamo ceo preduzeće u zadnjih par godina kako bismo mogli da uđemo u neku, da kažem, u neku borbu sa poslodavcem, time da malo i edukujemo zaposleno lice koje će biti naš predstavnik.
to je nešto što će se desiti i mislim da pošta je, pošta će biti aktivna u ovoj godini i to je ono što do sada radimo. Sve ostalo funkcioniše normalno, mogu bi samo da pozovem zaposlene u javnim komunalnim preduzećima da se pridruže sindikatu, da je zaista ozbiljna namera i da zaista gledamo da zaposlenima bude dobro i da ovo sve što smo sada rekli, da probamo da eliminišemo tu diskriminaciju. I želim da se zahvalim Mihajloviću što je prihvatio ovaj naš poziv da svi zajedno učestvujemo. Ovo je jedna dobro urađena stvar, odnosno jedna dobar, da se svi mi vidimo, odnosno da sindikati moraju da sarađuju. Nebitno kako mišljenje imamo, odnosno moramo da imamo sigurno neke suprotne stavove, ali barem oko nekih stvari mi moramo da se složimo, jer svi škripimo u tim javnim komunalnim preduzećima. Ako sagledamo 2014-15. zakone koji su došli o tim povezivanju plate i ostale stvari, mi smo ovde, prosto su nas privatnici pregazili. Došli su nas sa platama. Tako je. Mi ne postojimo u neki način i to je nešto što će se savezivanje zaposlenih Beograda, nadam se, evo i još neki sindikati poput SOS sindikata da nam se pridruži i da svi zajedno guramo tu neku tematiku koja nas prosto zateže. Ja svima da se zahvalim, ne zato što ste bili moji današnji gosti, već negde jer smo zajedno vodili ovu emisiju i prošli kroz ovu emisiju u ime produkcijske kuće TV Lige. Mogu da obećam da ćemo nastaviti sa emisijama vezano za sindikat, da ćemo, ajde kažemo, ovakav jedan okrugli sto imati bar jednom mesečno u narednoj godini. Ukoliko bude nekih vanrednih događaja, naravno, bit ćemo tu i na terenu. I hvala vam što nas pratite. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam.